Ćao, moje ime je Marija, ja sam Leskovčanka i južnjakinja, majka tinejdžera, imam 44 godine, živim u Leskovcu i instruktor sam joge. Pored te uloge, i sestra sam, i ćerka, i žena, i mala devojčica, nikako devojka. I neko sam ko istinski obožava polje zvano joga, koje je nepregledno i prostrano toliko da što više učimo, sve možda manje i manje znamo ili smo svesni koliko ne znamo. I joga je u moj život ušla kako bi izbalansirala hormone kao predlog na ulazak u menopauzu i kako bi je lakše prebrodila. Međutim, kako život, ide, tu su se izdešavale mnoge stvari i joga je postala nekako moj način da se umirim, da se smirim, da dođem do sebe, pogledam u sebe i sa njom se i moj život menjao. Veliki sam zaljubljenik u kundalini jogu i da nije nje, verovatno i ne bi postala instruktor posturalne joge, iako je u tom trenutku kada se javilo u meditaciji da u suštini ne želim da budem učitelj kundalini joge, nego posturalne joge. To mi je jako teško palo i nisam znala zašto se to dešava. Tražeći školu, ja sam suštinski naišla potpuno intuitivno na minimal yoga školu i to je ne najbolja odluka, nego najlepša stvar koja mi se desila u zadnjih 10 godina, jer sam sa odabirom škole suštinski odabrala i moju joga porodicu, koja je puna ljubavi, razumevanja, koje je puna podrške i još mnogo toga. Izuzetno mi je čast što sam deo 4. generacije sjajnih instruktora joge i uz njih nekako, bez obzira što je moje telo i moja fizička spremnost u tom trenutku bila na lošem nivou, dok su sve one bile i dan danas su još bolje zmajice, nisam osetila da ne pripadam tu. I nisam osetila ni neku razliku u toj fizičkoj spremi u odnosu na njih. Mislim, videlo se naravno, ali isto tako ne znam šta dalje da kažem. U svakom slučaju, sećam se da je Mihajlo pričao kako je minimal yoga najbolja škola joge i da sam ja bila vrlo rezervisana po tom pitanju i nisam se usuđivala da tako nešto kažem iz prostog razloga jer nisam probala druge joge i ne mogu da sudim o nečemu što ne znam. Međutim, evo, 2 godine kasnije ja stvarno mislim da
je Minimal Yoga najbolja škola joge. Pre svega zbog nekoliko različitih pristupa kroz koje učimo u školi i toj dozvoli i podršci da budeš svoj, da eksperimentišeš, da ti se možda nešto ne svidi i da vrlo konstruktivno kritički se osvrneš na to zašto kritički se osvrneš. U suštini, prostim rečima rečeno, ako sa nečim ne rezonuješ, skroz je okej da kažeš to, da izneseš svoje mišljenje, da se ne složiš sa tim i da kroz školu izgradiš sebe, da nekako ne moraš da budeš. Ja sam nekako nisam rob tih formalnosti, čak okviri me nekako ne snalazim se u njima i ne volim ih i volim da imam mogućnost da izlazim iz okvira. I ono što je najbolja stvar što se desilo, da sam ja po završetku škole u stvari tek tad skapirala šta je kreativnost, šta je moja kreativnost, a ona je upravo u toj dozvoli da radim časove na svoj način i da ih smišljam i nekako ja doživljavam i taj poziv kao moje kreativno izražavanje na prostirci i to je nije kratko, ali ono što te čeka, na primjer, posle škole jeste upravo ta porodica i ta kuća u Beogradu koja je stvarno puna ljubavi i stvarno ljudi koji brinu posle škole i o tebi i o tvom napretku i raduju se zajedno sa tobom i ja ni Anu, ni Dunju, ni Mihaila, koliko god da izgovaram to moji učitelji, jeste, ja učim od njih, ali ja njih pre svega doživljavam kao prijatelje, i to jako bliski prijatelje, kao neko s kim mogu da podelim apsolutno sve i mislim da je to u stvari ta to neizmerno iskustvo posle Minimal Yoga škole. Kome bi preporučila? Pa preporučila bi ljudima koji žele da otvore um, koji žele da preispitaju sebe, koji su otvoreni za eksperimentisanje, za sučeljavanje stavova, za stalno ispitivanje i preispitivanje i preporučila bih, prvenstveno ako gledam sebe, ljudima koji imaju neke izazove sa telom, kao što ja imam izazov sa kičmom, gde je meni mnogo njih rekao kako ja ne mogu da budem instruktor. Ali ja imam svoju publiku, ja sam instruktor za one koji ne mogu da ih naučim kako mogu. Tako da, eto, i taj deo, ako nisi podržan negde i ako prosto se ne osjećaš i ne uklapaš u neke stereotipe i u neke pravce i
možda da naučiš kako da ih kombinuješ. I ne znam šta još pitanje koje je bilo, ali valjda je ovo to.